Potpuna rekonstrukcija zgrade Doma vojske u Pirotu počela je 15. juna. Ministarstvo kulture i informisanja finansira ove radove vredne oko 380 miliona dinara. Rekonstrukcija zgrade je u toku. Najveći problem, prokišnjavanje ravnog krova, biće rešen nad ogradnjom još jednog sprata, čime će se dobiti još 1500 metara kvadratnih dodatnog prostora. U ovoj fazi radova izuzeta je samo velika sala Doma vojske, koja će naknadno biti rekonstruisana, kaže za televiziju Pirot zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Coli. Da kažem, pored rekonstrukcije Doma vojske, grad je ozbiljno nameran da na, nađe način, da li kroz sobstvena sredstva ili ponovo kroz saradnju sa istim ministarstvom ili drugim donatorom da sredimo i salu. To je nama jedan od takođe važnih objekata od 620 sedećih mesta koji takođe ima problema sa krovom imamo problema ovaj, i druge sa vrste, grijanjem. sa grejanjem, tamo sa ventilacijom. Pojemo ovih desetak miliona gde treba da ponovimo javnu nabavku za uh, izolaciju, uh, zamenu stolarija i zamenu izolaciju u Domu kulturi, da to bude jedinstven ovaj izgled ta dva ovaj, objekta, da poradimo na tome da uradimo i salu, pošto smo Dom kulture rekonstruisali, da rekonstruišemo salu Doma vojske, idemo da u jednu funkcionalnu celinu. Zbog kamiona koji su pod većim teretom došlo je do ulegnuća rekonstruisanog trga. Coleć kaže da je izvođač Radova u obavezi da po završetku Radova prostor vrati u prvobitno stanje. Mi smo uradili taj, mi ga zovemo Beli trg, ovo, izgradili taj Beli trg ne znajući kada će o, zapravo početi rekonstrukcija doma vojske. Da mi na tu rekonstrukciju čekamo pune dve godine i nismo mogli da kočimo razvoj naše grada i uređivanje centralnih površina na našim ovo, trgovima, čekajući, to smo učinili, ali građani treba da znaju jednu stvar. Sve što bude uleglo, sve što se bude polomilo, sve što se na bilo koji način bude oštetilo, izvođač radova, će da vrati u prvobitno stanje. Imali smo slučaj sa galerijom, vratit će u prvobitno stanje, imamo slučaj sa trgom. Trg nije predviđen da trpi težinu punih kamiona od nekoliko i desetina tona. Dakle, on nije predviđen uopšte za saobraćaj. Kada budemo U rekonstruisanom domu vojske biće prostora za narodnu biblioteku, dom kulture, narodno pozorište i turističku organizaciju Pirot, ali i za sedište Pirotskog okruga, a biće i prostora za IT sektor koji je u ekspanziji u našem gradu. Po ugovoru rok za završetak radova je 540 dana. Očekivanja su da će projekat biti završen i nešto ranije, do kraja 2023. godine, kažu u lokalnoj samoupravi.